i odmah su poručili studiju opravdanosti izgradnje tramvaja od Mirjeva, od Ustaničke do Tvorničke u Zemunu. I to je tada bio generalno da se da ima opravdanje da se to gradi. Znaš, a to rade oni planeri, stručnjaci za saobraćaj. Koji kako god da mu daš zadatak, on će da odgovori. U redu. Pozitivno. I sad. I oni su radili projekat. Tramvaja zajedno sa španskim prijateljima. Oni su se uključili, ubacili su se u beogradski tim i oni su se od tada, od 2004. godine, tu su Španci koji sada vode ceo taj posao. Znači, ovo nije ništa novo. Pa nije ništa novo, ali odatle sve ide. I znači, na osnovu odluke da se pravi tramvaj u bulevaru, a ne metro ispod bulevara, je sad počela, uradila situacioni i nivelacioni plan rekonstrukcije bulevara, u kome je ucrtan tramvaj u sredinu, normalnog koloseka. Znači, ne ovaj mali usko kolosečni, nego tramvaj normalnog koloseka. Sad baš sa ovim stanicama, sa stanicama pored, pa po tri trake sa jedne, pa po tri trake sa druge. To se vidi i na ovom prospektu koji su nam dali pre neki dan. Bilo je u svim novinama objavljeno, vidio si to. To se lepo vidi. Tri trake. Oni mene ubeđuju da nemaju, da imaju dve. Na onoj sednici kad sam bio kod Čeda. Dobro, i šta sad? I naravno, onda, ja sam vidio taj crtež. Taj crtež, kad se to sve jedno pre drugoga nacrta, onda se to došlo preko platana. Znači, da se oni već... Ali kad je ovo nacrtano? Pa to je crte, to je montaž. Ne, ali ti kažeš da je to već odavno odlučeno. Ti kažeš da je to već odavno odlučeno. Pa odlučeno je 2006. godine. Ali onda znači sad nije ništa novo odlučeno. Pa nije ništa, ali to niko nije ni objavio. Pa nisu objavili crtež ni onda. Ja sam slučajno taj crtež vidio. Niko ne zna šta oni rade. Dobro, ali ako sad znamo da oni hoće ovo da rade... Pa je, ovo su sada preključili. Pa evo ga Đilasov pamflet, što kažu ovi u... U redu, a da li je to onda sada regularno? E, novina, evo ga, to je ovaj Đilasov pamflet. U redu, daj razumem. I šta sad? Znači, mi sve to znamo i to je odlučeno. Pa nije, ali sad vidiš koji su oni posao napravili. Šta je to promoćom ili Đilasov navodno napravio? Šta je on radio? Kad je to sve bilo završeno, na osnovu tog plana su uradili instalateri. Oni imaju crtež, ja sam vidio jedan deo crteža, ne svoje instalacije, samo jedno. Pošto se po rešenju, savjesnom rešenju bulevara, ne čuvaju platane. Nemaju. Oni su samo u geodetskoj podnosi. Ali kao da ne postoje. Oni su povukli instalacije na nekim delovima, na 10 cm od platana. Znači, iako se odustane od seče platana, a ne odustane se od rekonstrukcije ulice, oni će i tako da oceku to. I da oceku pola od platana i kroz dve godine platani će odumnu sami, nema potrebe da se seku. Znači, ne znam da si vidio, u svim mojim tekstovima i tekst koji sam ja pročitao kod Čede na njegovom odboru za zaštitu ljudske sredine, ja ne insistiram da se zabrani. To uopšte o seči planova, ja ne razgovaram. Mora se obustavi besmislena rekonstrukcija bulevara. Ali čekaj, to je odlučeno davno da će biti te rekonstrukcije bulevara. Pa odlučeno, ali treba da se odustane. Pa kako sad odjednom da se odustane? Pa zato što je to pogrešna investicija, rekao sam ti. Na osnovu ona konstante da se može jedino da reši problem izgradnjom nezavisnog švicarskog metrosistema, a ne izgradnjom magistrala i rekonstrukcijom ulica. Da, ali to nije nikakva nova odluka. Pa nije to odluka. To je konstanta za koju se u Evropi zna 50 godina. Samo naši to ne znaju. Navodno ne znaju. Znači, sve vreme nismo ništa menjali od tog plana i sad kad treba da dođe do realizacije, mi nećemo da se realizuje. Pa mislim, ja smatram da ne treba se realizuje. Ali zašto nismo to već odavno... Pa nije bilo, nismo bili u poziciji. Nije niko da ono je odluku da se vrši odluku da se realizuje plan. I donao Đilas prošle godine u septembru, u oktobru. I šta smo radili od prošle godine u septembru? Pa nismo ni čuli, niko nije ni znao to. A kad smo mi to doznali? Pa doznali smo 18. januara, 18. januara, sad pre mesec dana, kada je ovaj Draškić objavio intervju Draškića u Politici, nestaće drvored u bulevaru. Znači, ta odluka stoji? Ne, pazi, odluku je donao verovatno Đilas, ne znam ko je donao odluku. Ali mi to nismo znali. Ali u budžetu, usvojenom, od decembra 2000, u budžetu ima stavka rekonstrukcije bulevara. Dobro. Ima stavka. Znači, od tada je to postalo, da kaže, legalno.
jer imamo u budžetu predviđene pare, to je nekih 18 miliona evra, to nije ogroman par, ogroman novac, 18 miliona evra ušlo u budžet da se iz toga finansira, a ne znam da li sve iz budžeta, pola možda ovamo nekih zajmova i tako dalje. I znači, od tada se to zna, ali se niko nije objavio, da, rekonstrukcija da, ali niko nije rekao da će se seći platani. Prva vest da će se seći platani je dao u intervju Draškić. I to onaj čuveni naslov, nestaće platani. Kako nestati? Sutra dan sam ja poslao tekst u Politici, kako se to radi u Parizu. To ste ti videli taj tekst. Jesam. I to je za mene veliko iznenađenje da je Politika objavila to. Jer Politika zadnjih 6 mjeseci uopšte nijedan tekst me neće da objavi, jer ja direktno stavljam primjedbe na rad gradske vlade po svim pitanjima. O parkiranju, o metrovu, o tramvaju i tako dalje. Dobro, da te ja sad nešto pitam. Sad nećeš do tepe i šta se sad desi? Znači šta? Kad je urađeno savršeno rešenje 2006. godine, onda su oni, na osnovu iskustva Radmile Hrustanović, iskustva, na osnovu događaja, kad je ona bila takozvana gradonačelnica, ona je bila predsjednik skupštine, dobro, ali ona se svuda predstavljala kao da ona gradonačelnica, a bila od jedan obično predsjednik skupštine. Nije bila titula gradonačelnika. I ona je dala nalog da se posveće drvoredu, odobrila da se posveće drvoredu kralja Milana. Tad sam ja napravio jednu fotografiju za otpor koja je otišla u Johannesburg. Pričao sam i to piše i u tom članku u Politici. Nisu se setili kao što se ovog puta setio Đilas. Odnosno, nije Đilas, ne znam ko je bio tada projektant, 2006. godine, da se sada poruči, naručena, ja to zovem studija, sa unapred dogovorenim zaključkom. Od šumara, plaćeni me to, naravno, da sa unapred dogovorenim zaključkom da su truli, svi truli i da treba se seku. Dobro, znači sad poenta u tom, čekaj, da li je sad poenta u tome da postoji već odavno plan da će ta ulica izgledati ovako narazno i da se zato seku platani, zašto je onda potrebno opravdanje da su bolesni? Pa zato što nije opravdanje, ne sme niko da saopšti da se to radi zbog toga što hoće da se uvede tramvaj umjesto metroa. Zato što to... Ali ti su imali prijeko da je to odavno odlučeno. Pa jeste. Ali, onda šta? Ali protiv toga svo vreme akademija smatra da je to sve pogrešno. A zašto akademija, koja je puna stručnjaka, nije napisala? Zašto akademija ne tuži? Pa ne možemo mi da tužimo. Kako ne možemo? Pa vi ste institucija. Pa ne možemo mi nikoga da tužimo. Kako ne možete? Pa mogu ja da tužim sad koga god hoću. Može i akademija. Pa institucija može, na osnovu znanja. Može da se pokrene proces. Ne protest, nego se pokrene, recimo, neka, to pravnici znaju bolje, zloupotrebe položaja. Možda se, ali on će se opravdati. Kaže, meni su stručnjaci rekli da to treba da se... Znači, spasa nema. Pa mora da ima spasa. Sve je spasa. Jedino, ja sam to i rekao, jedino da se na tom poslu uključi predsjednik Demokratske stranke Boris Tadić. Zašto? Đilas, on se predstavlja dok sam ja gradonačelnik, ne znam, stalno uvek, a ja gradonačelnik, ja sam... On nije, njega nismo izabrali. Đilas nije izabrani gradonačelnik. 2008. bili su izbori za lokalnu samoupravu i za ovo. On je tada predložen za demokratskog kandidata za gradonačelnika Demokratske stranke. I vidio se, on je vodio kampanju, kao što je i svih ostalih pet koji su tada vodili kampanju, propagirali su svako svoj program, a o tome ću ti posebno govorim. Znači, kada su završeni izbori, kad su videli da Demokratska stranka ima većinu da može da formira vladu, odnosno vlast u gradu, onda je njega, već tada ga je imenovao Boris Tadić, da bude gradonačelnik. I njega je samo izabrala većina, odbornička većina, naravno na čelu sa... On nije gradonačelnik Beograđana, on je gradonačelnik Demokratske stranke. Ja to tako sam njemu i napisao. Verovatno mu nije prijatno što ja to svuda govorim, ali to su činjenice. Nenad Budanović je izabran. On je u drugom sazivu. On je od 2004. izabran u direktnim izborima. Ne znam da se sećaš. Sa svega 8 glasova, ali dobro, idemo dalje.